lošu tamo lokaciju, sad ćeš imati na pravo jahte lokaciju. Primor je, cela Istra. Nije to moj stil, to je stil vaše čerke i vas. Pa nećeš u šupi, valjda, poslano da nema šupi u rupi da se daš. Vaše čerke i vas. Da ti ja sad namestim spot, ima da bude stilska diva vas dve zajedno. Neka hvala.